U Srbiji se danas uvodi jedna novina u obrazovnom sistemu. Počinje probno međunarodno testiranje procene čitalačke pismenosti desetogodišnjaka. Obaviće se u 36 osnovnih škola, naredne godine u 170. Olivera Perkovski je u osnovnoj školi Ujedinjene nacije, 1 od 36 u kojoj tačno u 10 sati počinje test. Olivera, šta ta novina donosi praktično našem obrazovnom sistemu? Branko, ovaj program zove se PIRLS i njime je obuhvaćeno preko 60 zemalja sveta. To znači da ćemo mi rezultate koje postignu naša deca moći da uporedimo sa svim tim rezultatima, ali i da vidimo gde je naš obrazovni sistem u onoj oblasti koja je osnova svih ostalih pismenosti, a to je čitalačka pismenost. Da krenemo od toga kakav test naša deca danas polažu i kakva je realizacija njegova, to će nam reći Danijela Đukić iz Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja. Dobar dan. Dakle, šta roditelji dočekuju? Mi se prvi put susrećemo sa ovim. Kako to izgleda? Dobar dan svima. Ono što su odgovori na vaše pitanje je zapravo jedno činjenično stanje koje ćemo mi uspeti ovim testiranjem nekako da uočimo u našoj zemlji. Čitalačka pismenost je ono što mi u suštini u obrazovnom sistemu zovemo zapravo pored one veštine čitanja i razumevanja čitanja. Razumevanje čitanja znači da mi budemo apsolutno nakon ovog testa sigurni gde su naša deca u tom funkcionalnom znanju zapravo i primenljivosti onoga što su uspeli da pročitaju iz teksta. Koja je karakteristika ovog testiranja? Zapravo, tu su dva različita teksta u ovom testu koji ćemo mi našim desetogodišnjacima danas i u narednim danima zapravo prezentovati. Tekstovi su, jedan deo tekstova su tekstovi na kakvi su naši učenici navikli, a onaj drugi deo tekstova su tekstovi koji su vrlo slični informativnim tekstima koje oni svakako pronalaze na internetu koristići neke obrazovne sadržaje. I ono što je nama jako važno je zapravo da izmerimo koliko su naše deca u našem sistemu u ovom trenutku sposobna da te informacije koje pronađu u tekstu zaista upotrebe u svakodnevnom životu. To je u suštini negde osnovna filozofija ovog testiranja i to nam suštinski daje priliku da se uporedimo najpre sa zemljama okruženja, nekako imamo slične obrazovne sisteme, onda i sa ostatkom sveta. Direktorka škole sa nama, Vesna Radovanović-Penevski, kako ste se vi pripremili za ove teste i šta očekujete? Pa očekujemo da će deca pokazati dobre rezultate kao i ranijih godina, jer smo mi u osnovnoj školi Ujedinjene nacije dobri saradnici Zavoda za vrednovanje vaspitanja obrazovanja. Mi smo učestvovali u TIMS-u ranijih godina i u Lani, gde su se ispitivali takođe čitalačka pismenost, naučna pismenost i matematička. Tad smo imali dobre rezultate, očekujem da će i ovo testiranje pokazati da u prvi ciklus obrazovanja u Srbiji daje zaista dobre rezultate i da ćemo biti svakako uporedivi sa zemljama u okruženju, a nadam se i sa zemljama svih 60 zemalja. Ovo je inače probno testiranje, pripremili smo se vrlo dobro, školski koordinatori su imali obuke, dobili smo testove na vreme, roditelji su popunili upitnike koji su potrebni za ovo testiranje, tako da se nadam zaista dobrim rezultatima. Hvala, sa nama i Branislav Rađelović, direktor Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja. Dobar dan i vama. Dakle, 36 škola danas, sledeće godine 170. U ovom probnom testiranju 36 škola, to je uzorak. Sledeće godine imaćemo veći uzorak koji je reprezentativniji i naravno to je metodologija koja se primenjuje i u ovom i u drugim istraživanjima u svim zemljama sveta. Ovo je samo jedna od komponenti na osnovu koje će naš obrazovni sistem imati informaciju koliko mi svi dobro radimo s decom. Vi znate za ostale komponente mnogo se više pričalo o PISA, o TIMS, o drugim testiranjima. Kada u sledeće 4 godine sklopimo ceo ciklus svih tih testiranja i svud učestvujemo, imaćemo dobru osnovu da planiramo dalje korake. Hvala veliko na razgovor za RTS, hvala deci na strpljenju. Evo, za par minuta počinje to testiranje. Dakle, čitalačka pismenost. Da li razumemo ono što čitamo? A bilo bi dobro da nekad istestiramo i da li razumemo jedni drugi kad govorimo. Branko? Zato i kažu čitati sa razumevanjem. Olivera, hvala ti najlepše, hvala i tvojim sagovornicima. Vi ostanite uz jutarnji program.